dobrodošli na naš novi video na kanalu MDM Ekip. Ovo je jedan specijalni video za nas. Danas vam predstavljamo našu novu opremu. Znači radimo unboxing opreme koju smo mi kupili za naš YouTube kanal, a u nekim narednim videima ćemo pričati zašto smo se odlučili za konkretnu opremu i kako nas je ona služila kroz jedan vremenski period koji ćemo koristiti. Tako da danas samo radimo unboxing nove naše kamere. U pitanju je kamera Canon 250D i mikrofon ili snimač zvuka za koji smo se mi odlučili, to je u pitanju Zoom H1N. Eto, idemo sada da vidimo šta se to krije u pakovanju ovom pakovanju, a Miša će kasnije raditi unboxing ove kamere, da vidimo šta se u njoj nalazi. Ovo je mikrofon Zoom, kao što sam već rekao, H1N. Pa već mogu da vam kažem zašto smo se odlučili za njega, zato što je veoma praktičan i kompaktan i što je multifunkcionalan, znači nije samo služi za snimanje zvuka, već ima i više funkcija o kojima ćemo pričati i detaljnim tehničkim karakteristikama u nekom narednom videu, posle da kažem nekoliko dana korišćenja, da vidimo kako se pokazuje i u praksi. Ovo su neka uputstva, dobije se 2 baterije. Ja sam vidio na osnovu specifikacija proizvođača da sa ove 2 baterije može da snimate 10 sati, tako kažu, trajanje. Nadamo se da će tako biti u praksi. Za ono što mi planiramo da koristimo ovaj snimač zvuka ili mikrofon, on je idealan, tako da smo se za njega i odlučili, je stvarno jako kompaktan i lepo dizajniran i od kvalitetnog materijala, tako da mislim da će nas dugo služiti, vrlo je mali, praktičan, tako da smo to i očekivali, tako da se nadamo da će se u praksi i pokazati ono što smo očekivali. Da kažem nešto šta se nalazi ovde, uglavnom tu je ulaz za neki, da kažem, drugi mikrofon ili bubicu, zavisno zašto ćete da koristite. Tu je, da kažem, otvor za karticu, microSD karticu, koju smo mi inače i kupili, samo da im demije, tu je malo pre bila. Evo ispod, mi smo se opredelili za 32 GB, koja najviše može da se stavi u ovaj, da kažemo, snimač zvuka. U pitanju je proizvođač SanDisk. To je to što se tiče pakovanja, da kažemo, detaljno ćemo pričati u nekom narednom videu, nekim tehničkim specifikacijama ovog Zooma. Ono što sam pročitao jeste da kada preslušavate zvuk, da je malo lošiji mikrofon, dobro, to je negdje očekivano, ali što tiče snimanja zvuka, stvarno je jako kvalitetan i mislim da će se u praksi dobro pokazati za ono zašto nama treba. Ali naravno što morate da kupite, da kažem, jeste i dodatno pakovanje u kome imate dosta stvari. Sada ćemo vidjeti da li sve tu, ono što smo naručili, ono što piše. Naravno tu je punjač, kako sam ja to video, i još neke druge stvari. Ovo odložimo. Zanimljivo pakanje, znači u pitanju je Zoom, već sam rekao, japanska je firma u pitanju, tako da nećemo sumnjati kvalitet kad su Japanci u pitanju. Ovo je fotola za Zoom, USB kablić, ovo je držač, ovdje imate navrtan sa koji se pričesti ovaj držač i onda stavite na stativ, to je držač mikrofona, tako da ćemo to i mi kupiti i onda snimati tako zvuk. Ovdje se nalazi i tripod, mini tripod, koji ćemo staviti na ratni sto kad budu radili neki intervju ili nešto tome slično. I tu je kapica koja služi da, na primjer, kada snimamo nekim vanrednim uslovima vremenskim, kada je vetar, da apsorbuje to dobro i da snimak zvuka i zvuk bude kvalitetan. Tako da to je jedan razlog zašto smo i najviše možda kupili ovo, naravno uz ovaj punjač koji se dobija ili adapter, kako god. Tako da, eto, to je ono što se dobije u dodatnom pakovanju. U samom pakovanju se dobija Zoom i 2 baterije koje imaju dugovečnost, što tvrdi proizvođač, može dosta da se snima. Da kažemo, eto, cena Zooma je 12.000 dinara ili 11.000 tačnije i 880 dinara, a dodatno pakovanje njegova cena je 3.000 dinara. Tako da, eto, to je što se tiče
mikrofona i zooma. Kada u pitanju kamera, već sam rekao, Miša će sada raditi unboxing, njena cena je negde ono što smo mi platili, da kažem varira, u radnju koju smo mi kupili neki 730 €. To bi bilo to, da kažem, od mene za ovaj video. Miša će vam sada raditi unboxing ove kamere, a u narednom videu ćemo da pričamo detaljno zašto smo se baš za svu ovu opremu odlučili, još je tu neke stvari koje smo kupili i tako da, što se mene tiče, veliki pozdrav, vidimo se u nekom narednom videu. I kao što ste čuli već u najavi, danas radimo unboxing fotoaparata Canon EOS 250D. Pošto smo dugo koristili telefon za snimanje, eto rešili smo da podignemo lestvicu i da pređemo ipak na nešto kvalitetniji snimak, odnosno na fotoaparat koji ima mogućnost u ovom slučaju da snima i 4K rezoluciju i rezoluciju 1080 piksela pri 60 frame po sekundi. To su svakako dve najpopularnije danas za YouTube rezolucije, tako da posjeduje i druge od 30 frame po sekundi 1080 piksela, ali da ne dužimo mnogo, već da krenemo sa unboxingom ovog fotoaparata. Inače, ovaj fotoaparat se pojavio na tržištu 2019. godine i sada ćemo da vidimo šta ima u ovom pakovanju. Kao što vidimo, ima uputstva, dve knjigice sa uputstvima. Šta ima dalje? Tu se nalazi i baterija, standardna Canonova baterija LP17. Proizvođač garantuje da sa ovom baterijom možete snimiti, odnosno slikati čak nešto više od 1000 fotografija, što je svakako odlično, i u odnosu na prošli model kažu da su dosta popravili kapacitet baterije i da može dosta duže da traje. Dalje tu imamo kabel za struju, onda imamo i tu dolazi objektiv. Uzimam stran. Inače, u pitanju je objektiv 18-55 mm. Zatim, tu je naravno i punjač Canonov, naravno, i tu je trakica koja služi kao pomoć, možete da stavite na ruku ili oko vrata, kako god. I naravno, ono glavno što dolazi na kraju je sam fotoaparat. Taj fotoaparat. Inače, radi se o izuzetno laganom fotoaparatu. Izrađen je od neke legure aluminijuma i polikarbonata i njegova težina je, kada se stavi objektiv, SD kartica i baterija, negde oko nešto više od 600 grama, što je svakako sasvim dobro i kada se drži u ruci baš je prilično lagan. Iako sada držim samo telo, verujem da i kada se stavi ovaj objektiv i baterija, da ipak je to dosta pogodno i dosta je bitno da aparat bude lak prilikom snimanja. Ono što bi još mogao da kažem za neke prve utiske, to je da je ovaj fotoaparat
Canon dosta polože nadu njega i dosta može dobro da služi prilikom početka za neke YouTube snimke svakako i dosta ljudi ga preporučuje za to. Ono što svakako treba napomenuti jeste da uz ovaj fotoaparat ide i SD kartica, odnosno SDHC i SDXC i podržava brzinu UHS-1. Mi smo ovoga puta uzeli karticu od 64 GB, brzine 170 MB po sekundi, što je svakako dobro, može da snima i 4K rezoluciju pri velikoj brzini, dosta je pogodna za to. I prilikom prebacanja i upisa u kameru je dosta dobra ova kartica. Mi ćemo svakako raditi detaljnije, ovo su bile neke osnovne podaci o ovoj kameri, prvi utisci. Testirat ćemo je naravno, koristit ćemo je za razne svrhe, kako za snimanje ovdje, tako i za mnoga druga iznenađenja koja će uslediti u nekim narednim klipovima, da ne otkrivamo mnogo, vidjet ćete svakako, tako da eto prilike svakako da zapratite naš kanal i nadamo se da smo eto makar malo dočarali pakivanje ove kamere i eto neke prve utiske o njoj. Svakako to bi bilo to za ovaj video, da ne dužimo mnogo. Kao što sam već i rekao, u nekim od narednih videa sledi detaljnija recenzija ove kamere. Do narednog videa, veliki pozdrav!